I pozdrav svim ljudima, ovaj Dejan i ja sam Clay Puk, kao što vidite, igramo Hunger Games, Nemesis GU, mapa je Moonbase. I da, evo, konačno jedna epizoda, znate da sam napravio malu pauzu, pauza još traje, ali upravo sam našao vremena, izvinjam se zbog background noise-a, upravo sam našao vremena za snimanje, zato što znate da su mi tu gosti ako me redovno pratite. Tako da, sorry ako čujete neke glupe zvuke u backgroundu ili ti pozadini. Pa, ono, sad će neko da mi verovatno upadne u sobu zato što sam čuo vrata. Dobro, uspio sam da uzmem ove stvari. Nice. Verovatno neće. I odmah bih želeo da kažem nešto. Znači, došao je neki lik ili likuša, ne mogu sad da se setim na fanpage-u. I napisala mi je ili napisao, ne mogu sad da se setim da li je muško ili žensko. Kao, prvo ne snimaš nedelju dana, pa dve nedelje, pa bla bla, nešto naređala. Ili naređala, zašto ne mogu sad da se setim. Čini mi se da je to bilo žensko. Naređala je svašta i onda kaže, jebote internet i gosti. Pa čekaj malo, jer meni YouTube kuće, jer meni YouTube, ne znam ja kako da vam to kažem, ali meni YouTube nije to što vi mislite da jeste, da je to meni život. Ja to radim samo iz zabave, zato što jednostavno ne znam. Ne volim ovo da mi pređe u naviku da radim to zašto moram, da mislim da stalno to moram da radim i da uvek imam neku obavezu pored sebe, da ništa bukvalno ne mogu da... A jebem ti mater. Kad si došao da me kidaš, došao si, nema dalje nazad. No, dobro, nebitno. Ok, vidimo, da li sad imamo neki mač, bilo kakav sam da mogu da block hitujem. Mač, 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 please, mač. Izgleda nemamo mač, sad ću da uđem u ovu kućicu gdje svetlo, pa onda mogu da se rasporedim malo. Ok, da počnemo o tome što sam, po da samo završimo, tačnije, ne da počnemo, da završimo. Ok, nebitno, sad mi je nešto sve čudno, zašto dugo nisam snimao. Ali, u redu, 3 goldenke, wow, ovo je stvarno previše za početak. Ali nema veze, neću da se žalim, šta, to je odlično. Dobro, znači, meni YouTube stvarno nije život, to mi je samo neka, neću da kažem obaveza, jer ja to ne želim da mi pređe u obavezu. To mi je samo nešto gde dođem da se zabavim i kad mi je dosadno da ubijem dosadu pomoću toga. To meni nije nešto što ja moram da radim i da ne znam ja kako da vam objasnim. Tako da, nemojte molim vas da shvatate YouTube kao, mislim, nemojte da mislite da ja shvatam YouTube kao neku obavezu, kao da ja mislim da ja to moram da radim i to. Ja ovo bukvalno radim iz zabave, kao što sam rekao, velike stekovan ovde. Stektovan, kako god da se kaže to. Afikeje. Stektovan. Ne znam kako to da izgovorim. Marš! Get wrecked, get wrecked. Ovo je stvarno get wrecked. Dobro. Ovde je bilo još nekoliko itema koliko sam vidio, ali nisam mogao od njega da pokupim. Hrana, okej, okay, to mi treba. Sad, ja ne želim, nisam lud da uđem u trap po Fishing Rod. U stvari jesam lud, zato što ću onda moći da se odtrapujem. Da ćete vidjeti i kako. Ne ispadne noob. A, wow! Ušao sam po totalno istrošeni. Ali nema veze, možda ću nekako uspjeti da ga iskoristim. Vidjet ćemo na kakav način. Možda mi dođe, ne znam ja, pa samo jedan hit. Koliko tu ima durability-a? Ne znam kako ide F3 i H. Tako? Ne, F3 i H. Jest, sad ću vidjeti da li piše durability. Još jedan durability. Ok, nećemo onda da koristimo. Imamo streli, imamo sve. Evo ovdje sam umro, ovo mi je drugi put da snimam, znači ovdje sam umro prvi put. Kad sam pokušao danas da snimam, a ovo mi je drugi put. I sad ću možda imati još jedno dva pokušaja i moram da idem. Ne bih htjela da vam kažem gde, zato što ipak je to neka moja privatna stvar, zato što ono... Ok, da vidimo. Mogli bi da kraftujemo, ništa ne želim da kraftujem, u stvari mogu. Iron match i da izbacim ove stvari, tačnije gluposti, tebe tu, u redu. Da vidimo koliko snimam i da li uopće snimam, dobro je, snimam. Ok, da li ćemo ovdje naći neki fishing rod? Želeo bih da da, ali ne. Neću da se igram sad sa fishing rodom, iako sam to navikao. Oh fuck. Ovaj lik je došao nešto da kraftuje, a nije me video. Jej! Kako sam ovo promašio. Wow. Znači da ovo upali. Neće, nema flint and steel.
А, лик има... Gdje je Sword, koliko sam skonto. Da, to ću ja da pojedem Golden Apple. Zato što ima Diamond Sword. On sad misli da sam se ja uplašio. Uuu, ti hitovi dou. Wow! Ovo je vjerovatno neki pingjer ili haker. Nemoguće da mi je ovoliko baš. Ovo je katastrofa. Ne, oni timuju, stvarno. Ne, ne timuju. Ja moram još jednu goldenku da pojedem. Što je ovo intenz. Izvinjam se zašto je komentar i loš, stvarno ne mogu da komentarišem naknadno. Zašto nemam vremena, imam još nekoliko puta da... Kao što sam rekao, da pokušam da snimim, ako ne, jebi ga, ovo ću uploadati. Jer sad vam se javim da nisam umrao. Nemojte misli da ja sad ovo uploadujem onako da, ne znam, nija, da bi se zvala da sam uploadao epizodu, nego zašto ste vi tražili, zašto mi je žao da ne uploadujem i žao bih da se zahvalim za, na podršci, pazim me na podršci, da, na Facebooku ste mi dali punu podršku, a možda se pitate kako, sad ću da vam kažem ako ste zaboravili. Znači, ona nagradna igra što se tiče giveaway-a na Photoshop Balkan, vjerovatno ću pobediti, ali neću da tvrdim zato što za sad imam najviše lajkova, takmičenje do 18, tako da ima još dosta vremena da neko uključi balkanski auto lajker. Ali, u redu. Da vidimo šta bi sad mogli da uradimo s ovim najlošijim pingom na svetu, ping pong 430. Jej! Vjerovatno će mi trebati pola sata da izbacim fishing rod, da i da ga vratim još. Dobro, ne bi sad trebalo da idem na spawn zbog pinga, sad je lošo, može da bude i bolji. Ne znam da li imam strele, imam još 5 strela. Ne bi trebalo da budemo ovoliko blizu spawna, jer ako me neko napadne, pa imam ideju. Popit ću se ovdje gore i onda ću da se trolujem ovdje sa shiftom i da čekam nekog da dođe. Ne, ovo će biti dosadna epizoda onda. Ovdje mogu da se sakrem samo da bi pričao nečemu, ne znam o čemu bi mogao da pričam. Možda o nekim zanimljivim temama koje sad nisam izvukao jer nisam mogao. Neću da 1000 puta ponavljam zašto, jer nemam vremena. Dobro. Ovdje vjerovatno niko sam... Wow, ovo nisam nikad ni primijetio. Ovdje vjerovatno sad niko neće ni doći. A možda i ako dođe, će da me ubije zbog mog najboljeg pinga. Sad vjerovatno malo bolji, da. Vidite, malo je dobar, malo je loš, ali većinom je loš, tačnije preloš. Dobro, da vidimo. Ovdje imamo možda mogli da nađemo nekog ladder guy-a, ali sad mi se čini da su dvojica u timu i još dvojica u timu. Znači, double two team, kako to da kažem, double dva team, da, može tako. Ja još imam problem sa pingom. Evo vidite koliko mi treba da izbacim fishing rod. Onako izbacim ga i onda zakoči bukvalno. To mi je sve zbog pinga, nadam se da nećete imati takve probleme. Jer od tih problema se gube živci. Totalno. I od tih problema se umire. Tako da. Just kidding. Pokušavam da ova epizoda ispadne malo zabavnije, ali jednostavno ne mogu zato što totalno, totalno mrzim dugačke epizode, a vidite mi čak ping. Dve konekcije. Wow, wow. Ovo je stvarno zavalo. Da, ovo je bio speed hacker. Ovo je, ovo nije hacker, ovo je hakerčina. Pa bravo! Ok ljudi, to je bilo to nazad, uživanje, ne zaboravite da lajkujete klip, da komentarišete, šerujete, subscribe-te i pozdrav!